Avo Šan iz igra, Avo Šan u kućem iz igra, ovo je na trenu. Oooo! Ćao, čao ljudi, Triki ovdje, dobrodošli u moj novi video. I pre početka ovog videa želio bih samo da vam kažem da je danas, to jest pošto ćete vi gledati sutra ovaj video, znači juče je bilo 2 godine moje i Simonine veze. Hvala svima na čestitkama na Instagramu i ja to i ovom prilikom želim da vam kažem da sam baš srećan zbog toga. I ovo je mali evo poklon i znak pažnje koje meni Simona kupila i poklonila za 2 godine veze. Pogledajte Jordana, zlatnog Jordana, sad mogu u Migose da idem. Već sam zavolao ovaj kačket i već vidim da će mi biti omiljeni kačket. Ajde mi sada da vidimo kompilaciju Kyrie Irvingovih zakucavanja. Ljudi, retko kad možemo da vidimo Irvinga danas da zakucava u toku igre u NBA-u, jer više se bazira na samu tehniku i ona njegova ubitačna dželi polaganja, ali Irving u stvari može i da kuca. Ajde da vidimo kakva to on kucanja ima da nam pokaže i da vidimo generalno koja je najbolje od ovih iz ove kompilacije. Evo ga. Odmah, prvo pa muško odmah i to self alley-oop, znači od table na zagrevanju i evo iz igre. Evo iz igre, to je iz Bostona, pa ja ovo nisam vidio. Sa dve je rokno, brat. I to je stavio na poster, ovo kako zove ovaj Bugarin, Rumun, Mađar, šta je, već samo ga setim. Oooo! Pa brate, Lebrone, da li mirno spavaš posle ovoga? Ja ladno nisam video, pogledajte vi, on je sahranio ovog lika, stavio ga na poster i zakucu s faul, usro ga je. Gaj, jup, još mogu da se polami, opa. Daj, jel me zajebavate da je Kyrie Irving bio na takmičenju za kucavanju? Pogledajte Irvinga kako kuca. Bacuje sebi alley-oop kroz noge i tomahawk, gledajte kakav izvukao, znači da se predomislio na vreme, ja mislim da bi mogao da rokne i vetrenjač. I evo ga, Batman sa maskom kuca. Ja ne mogu da verujem, majkim, ja ne mogu da verujem da ja ovo nisam vidio, ovo za kucavanja. Evo kad je bio klinac, evo kad je bio klinac, dobro, ovo je mali obruč, ali bez obzira. Pogledajte vi Irvinga kako, on je bio ladno na takmičenju za kucavanje, ljudi moji, ja ne mogu da verujem. Evo na malom kucnom košu lomi tu vetrenjač, ovo je bio viralan klip koji je bukvalno ceo svet imao prilike da vidi putem Instagrama i tih vajnova. Ali ja ne mogu, evo još jedan iz igra, evo još jedan u kućnom iz igra, ovo je na trenu, ooo! Alley-oop, poster, dunk! Bez obzira što je bilo na treningu. Ljudi, ja nijedno kucanje nisam video do sada u dresu Bostona Irvingovo. Tek sad vidim da je on kucao. Pogledajte trening, pogledajte vi trening. Ovdje se baš vidi da je bio klinac, ovo mu je bilo... Ovo mu je verovatno bilo pred rookie sezonu, tako im bar delo je. Jer se vidi koliko je mršava, ali pogledajte vi, trening! Razvalio je Irving brat sa obe ruke, znači objašnjava neke stvari. Objašnjava neke stvari i to vam je dokaz ljudi da bukvalno svaki igrač koji u NBA-u može da zakuca. Svaki igrač može da zakuca, tako da vidjet ću da li Miloš Teo da si ćemo svoju kompilaciju zakucavanja. Sad sam se upravo toga setio i mislim da bi to bilo baš, baš interesantno, zato što ja mislim da sam ja jedno ili eventualno dva Teodosićevo zakucavanje video, jedno od tih je bilo na treningu kad je bacio sebe neki alley-oop, tako da ako ste uživali u ovim Irvingovim kucanjima, i obavezno like, share i subscribe i vidimo se ljudi u nekom drugom klipu. Ćao!